prijete secesionizam, prijete nam. Mi kao preživjeli žrtve genocida još više nam solije naše rane. Gospodine predsjedavajući, 13 povratnika ubijeno, 22 ranjeno. 5 je prošle godine napadnuto. Molim vas, preduzmite nešto. Und das Versprechen heißt, hier wird es so etwas nie wieder geben. Zbog toga međunarodna zajednica mora ostati ovdje, a obećanje glasi tako nešto se više Međunarodna zajednica treba da djeluje, a što je bila onaj 93. Morion je sana bio i Karamans, bila je onaj u julu kad su klali, ubijali, odvodili, otimali, silovali, vješali. Još je u masovnim grobnicama naših koje ne možemo da nađemo, neće da kažu. Den Respekt vor den Opfern, der erwartet auch, dass man sich in der Zukunft anders verhält und keine Sezession und keine Geschichten macht. Und Sie können davon ausgehen, dass das nicht passiert. Poštovanje prema žrtvama očekuje da se tako više, da se sasvim drugačije ponaša, gdje se tako više ne desi. Samo još trenutak da kažem. Prije 5